Pope! Dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za 2 nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, u žurbi sam. Pa šta ti je to, pope, 2 minuta i zbogom? Ne bih. Ja to mogu, sinko, a ja nisam specijalizovao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalizanost. A šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Al ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, Pope, baš slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem boletu, pa ipak je to naš bole. A znate, mi više nismo kicoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jeste, ki smo ti mi sad. Ajde na slatko i rakijicu. Nemoj! Ajde, Pope! Nemoj! Ajde, Pope, ajde, Pope, Allah se uvaleh. Eve, pope, kadionica. Uzni. I da popijemo po 1 rakiju za srećan posao. A ja ti ne pijem nikak. Kakav Pop, ne možda popije da kadimo vodicu. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijan, nego sinoć sam prečerao bile, a neke trebe pa spopele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo, nisam nešto, ali Ajde, lako. pope, ajde da počnemo. Ajde. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar, pomaže Bog domovome i onome, i ukućanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija za 2 nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidati. Znači, sveti Pantelija, i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slavo. I opet me preki. Pa znam, slave, ja. Slava, pa šta? Pa ja ne mogu ovako radit. Ovako, i dosta i tandara i mandara, i evo ti osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. Amin. A Pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to menja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo vi pola groša, jel može u naturi ako može? Daj, šta? Vi, ovdje, Nemoj. da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogled! Nemoj, Ko duša, ne ljubiš ovo. Nemoj, Pope, Uzi, vidi Pope. kako lepo reže. Ja postim. Ali danas nije post. Danas nije post, Pope. Uži, Pope. Uzmite. Ali ja postim. Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo čašće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. Pa ne da uzmeš. Čekaj, bre. Pa uzi pa jedi posle, Šta mu je?